Može? Evo, gotova prva utrka, tu smo u busu, idemo prema selu, super smo zadovoljni i baš smo dobro odveslali. Nismo ništa silili u startu, nek smo kroz sredinu utrke htjeli napraviti što bolje i evo, stvarno smo prezadovoljni s prvom utrkom. Očekivali smo više od Rumunja, ali ko zna kako će još biti u polufinalu. Pa da, evo, stvarno, kao što je brat rekao, baš smo zadovoljni s utrkom. Evo, mogu reći da je prvi put da sam skroz zadovoljan nakon jedne utrke ove godine, to mi je jako drago. Ma da, vidit ćemo u polufinalu, ove druge grupe su bile dosta gušće, tako da neće biti ovako lagano i sigurno će trebati puno i bolje i mi odveslati, ali vjerujem da možemo i pokazali smo sad da smo opet u borbi za vrh i vjerujem da ćemo se boriti za zlato. Pa je, evo, glavno nam je da smo pokazali da smo došli sad među najbolje i sad znamo što treba raditi dalje, imamo iskustva, tako da baš jedno čekamo polufinal i final.